Muharem Alijević Muja, poreklom Rom, koga svi u gradu znamo kao vrsnog muzičara, napisao knjigu o Romima, Đurđevdanska romska svadba. Budući da je muzičar, on je knjigu začinio i muzikom, jer, kako kaže, govoriti o romskoj muzici u Evropi i svetu je jako komplikovano, zato što oni žive u svim delovima kugle zemaljske, utkani su u svaki muzički milje i originalni su, jer se njihov način muzičkog izražavanja prepoznaje. Gospodine Alijeviću, vi ste i napravili i film povodom vaše knjige koja je izašla pre otprilike 8 meseci. Posvećujete puno pažnje Romima, znamo da je vaše poreklo romsko, ali bez obzira na sve to, jedan ste od onih koji se skoncentrisao na taj problem. Zašto to radite? Ja sam imao dosta materijala, kažem, sakupio sam 20 godina, pošto sam bio dugo godina i u Nacionalnom savetu, a bio sam prvi predsednik romske partije, ne samo ex-Jugoslavije i Srbije, nego Evrope i sveta. Izabran sam u Leskovcu 1999. godine i kada je nastao kasnije pluralizam, višepartijski sistem, ja sam izabran za predsednika Socijaldemokratske partije Roma Srbije i prva partija, rekao sam, ne samo u Srbiji, nego u Evropi i svetu, bila parlamentarna partija. Tako da, moje ogromno iskustvo me je navelo da ja napišem jednu knjigu i iz te knjige će mnogi, pre svega antropolozi, kulturolozi, etnomuzikolozi, umetnici svih profila, zatim profesori, filozofi, imati dosta koristi od te knjige. Tim povodom napravili ste i film. Film je nastao nedavno. Jel film govori o istoj temi kao i knjiga ili je neka tema druga? Ja sam, pošto povod je bio Đurđevdanska romska svadba, ja sam napravio operetu gde treba da učestvuju 4 operska pevača, sopran, alt, tenor i bas. I filharmonija, zatim baletska grupa, folklorne grupe, ali je to nije izvodljivo iz finansijskih objekata. Međutim, ja moram da vam kažem, mi smo ipak muzički, ja moram da kažem, neobrazovana nacija i morao sam da napravim manji oblik musical ili rock operu. Sad sam napravio musical i gde ima uvod naši poznati predsednici svetskih organizacija Roma, među njima je Slobodan Berberski, koji je prvi 1971. izabran u Londonu, u Engleskoj, i tamo je doneta odluka da se umesto cigana ima naziv Romi. I tada je i naša prva himna Dželem Dželem uzeta. Hoću da vam kažem, nije to slučajno, odmah posle toga, 1979. godine, i Nišlija, inženjer Said Balić, izabran za drugog predsednika svetske organizacije Roma i u Ujedinjenim je vršio veliki pledoaje Jul Briner, znate, uneo prvi romsku zastavu. A pre no što ste napisali knjigu, napravili film, vi ste napravili i prvu operetu, romsku operetu, koliko je meni poznato, jedinstvena romska opereta u svetu. U svetu. Ja sam to bio ponudio, da ne kažem, našima Ministarstvu prosvete, kulture, uopšte i našima poslanicima u kulturi, finansijski efekt nije mogao. Nema para. Para nije bilo dovoljno. Međutim, mene su pozvali iz Nemačke
da oni postave tu operet, međutim, meni to nije odgovaralo. Moji su roditelji bili internirani u Nemačkoj i ja, da vam kažem, hteo sam ipak da se ta prva romska opereta, ako ne, ja sam uvek želeo da to bude u Nišu, jer uvek smo govorili da ćemo imati operu u Nišu. I zato što imamo muzičku akademiju, srednju muzičku školu, imamo kadar i filharmoniju, tako čekam moment kada će da stvarno da se postavi ta moja opereta. To je manji oblik opere, ali verujem da ćemo moći, zahvaljujući toj opereti, da odužimo makar deo duga što imamo u inostranstvu. Sad knjigu možemo da uzmemo i da pročitamo, a da li će Nišlije imati priliku možda da pogledaju vaš film? Najverovatnije, obećano mi je da će biti na filmskim susretima, jer na kraju tog filma jedna moja kompozicija koja nosi naziv Džilaven Bašalen Romalen, što u prevodu znači svirajte, pevajte Rome. Ja sam svake večeri svirao u hotelu Ambasadoru i svake večeri se ponavljala, zapravo glumci su zajedno pevali i svirali sa mnom. Tako da, najverovatnije, taj film će se izvesti sad za vreme filmskih susreta. Knjiga Muharema Alijevića mu je neka vrsta analize, sociološke, političke, kulturološke. Pokušava zapravo da nam predstavi civilizaciju Roma. Čitanjem bilo kog poglavlja ove knjige čitalac zahvata čitave pregršti zvezdane prašine jedne civilizacije koja pred našim očima putuje kroz prostor i vreme. Da li nas je pomalo stid što o njoj tako malo znamo, piše u predgovoru. Pa, možda bi i trebalo pomalo da nas bude stid.